leciałem. Just... Joelsen. Hallo. Kennst du? Was bin ich? Was? Šta radite? Ako da ne počnemo odmah sa smijehom i sa zajebancijom, da pošto smo svi upoznati sa dešavanjima po Palestini koja se događaju, na ruke stani! Jok ti! Zamolio bih vas da odvojimo jedno 10-15 sekundi da izvučimo Fatihu ljudima poginuli tamo. Bravo Nino! Bravo Nino! Pravi efendije! Lami, pa nisam se ni obrio. Da vas pitam, što Pazarac neće dode u Tutin da živi? Neko, bilo ko! Nije Hadar. No, nebitno to. Šta sam čuo šta mi priča jedna devojka. Kaže, neki, radi u prodavnici inače, neki stranac došao iz Nemačke, kupio nešto, a nije rekao joj ovde skuplje nego u Nemačku. Znači, laže je 100%. Ali dobro, nije svi taki, imam tu ja jednog druga, ega tu. On živi gore u Nemačku, ali dobro, on se otvara, on je ono, široke ruke. Baš ono i moj jutro se kje problema, došao je kod mene, otvorio mi se. Pola sata smo plakali. U stvari, ja sam plakao, on nije. Ne interesuje njega. No, znate li, kad je ovaj... Šta ti je ovaj? Ne, pa nekak. Takmičili se Pazarac i Seljak u trčanju na 100 metara. Ta Seljak, ono, u treningu, 100%, skljakove svaki dan. Oro, plastio, nemam pojma, ova čaršijski pio, pušio, šta ja znam, kurvo se, sve što radio, nešto. E, potera se, Pazaracka metka. Šta je ovo, ljudi, ono. On, ova Seljak se iskompleksira, opet treninzi, čuda, mlijeko, kajma, plastio, oro, ovo, ono. Opet zakaži, zazovi ga, kaže, Pazarac, opet ješ brže. Drugi put isto, tako isti scenarij da vas ne davim i sad došli ljudi da vidu šta je to što radi ta Pazarac. Kaže šta je to, kako ova Seljak i trenira i sve živo ti, ono, piješ, pušiš, šta ja znam. I ovo je tako, uglavnom ja vidim. Evo, blica mi je jeca gore, da. Uglavnom, ja vidim da ja ovde podlako, ono, palio sam ja za statuse, tako da, tu je bend naš mladi alhemičar, oni će da vas zabavljaju dok Maja ne izleti na binu. Maja Selin, inače. Pomozi dami! A pomagni mi lanasti! Ćao! Što ste slatki? Koliko je ljudi došlo, brate, ja ne mogu da verujem. Moram da zvijem sam. Gdje mi je onaj? E, srce, gde si? Znaš, gde sam? Evo me na stand-up Pazarski sitni. Znaš, koliko je došlo ljudi, subhanala. Trebala si imala da dođeš. Aha mi, i ova tvoju tu. Eno ga s nekim drugovima tamo. Aha, mi ne znam ko su, možda ih je doveo iz Tutina. Ja ih ne poznajem. E, nego, znaš šta? Trebala bi ti da dođeš. Dođi kasnije, obuči crvenu Selin majicu i to je to. Dođi da se slikamo posle. E, nego, znaš šta? Znaš kao još u publiku? Amela. Alaha mi, evo, eno je obukla se isto ko ja. A da isto. Ona misli da može da bude ko ja. Jesu, eto, prije neki dan, rekao, dobro ti ta Selin majica, isto taka moja.
si je uzela, kaže, u ušće. Rekao, čuješ, u ušće, kada ima ušće, rekao, vidi se da je kineska, ono, e, joj naopako, na akcent, na e. Rekao, a koliko si je to platila ušće? Kaže, 2000. Rekao, a, ja moju vla 4. A on rekao, to možda im je stala na sniženje, neka nešto jeftino, ono, zadnja, ili tako nešto. A on rekao, ima veze, baš ti lijepo stojiš, ti ima veze. Kaže, aha, ovaj trebali bi ja ti jamr da izađemo jednu noć. Rekao, važi bre, i otkad nismo duška obavezno. A posle je prekid, rekao, da li je vaha, da li normalno, no ja s njom zađenim se čaršije smije, nisam pomahnitala. E, nego znaš šta, odo sada ne čeka ova narod, da im ispričam po nešto, a ti dođi, pa se pa ćemo prešetati. E, ovaj, moram, e, znaš šta, moramo da se tegnemo noće, znaš to? Pa svadila sam se s Benjaminom. Aha, pa da vidi on ko sam ja, znaš. E, važi, hajde, ćao srce. Eh, sad, izvinite, morala sam to da i kažem, a da slobodno vi aplauz meni, dajte, nema veze. Hvala. Znači, posvadila sam se s Benjaminom, znate kako sam se iznervirala s takve rola. Znači, on ne zna ko sam ja, on jednostavno ne zna ko sam ja. Ja ću njemu, ja ću mu kuću zapalit, on ne zna ja kad pomahnitam, anala. Znate šta je bilo? Hoće one koji seljanki da lajkuje slike i statuse. A mene natrao da deaktiviram Facebook. Kaže, bolja će tako veza da ne funkcioniše, da te ne smaraju ovo ono. On misli, ja sam hadalj, pa ja sam napravila lažni profil, ja sam nju stavila u bliske, ja sve vidim što ona radi, bre, znam ko su i rođaci dalje, jok koja i lajkuje. I na svaku objavu, Benjamin Dolovec, Benjamin Dolovec, Benjamin Dolovec, kada mu plaća da i lajkuje. Zato ću ja da zovnem sad nju, pa njega, pa će oni da vide ko sam ja, oni mene još nisu upoznali. Samo da zovnem ovu, neka Almira, e. Znači, ne znam koja je devojka. Halo? Ćao. A ne znaš ko je, jel? Ovdje Samra. A ne znaš ko ja, jel? Ona što njeno mamku lajkuješ sve. Aha. Ko je mamku? Pa ti više ne znaš ti ko me lajkuješ, bednice jedna. Tako, jel? Ne znaš. To je Benjamin, moj mamak. A ti si baš našla mog mamka, jel? A vamo sa Alenom, jel? Ti misliš, ja ne znam to. Od toliko zauzetih mamaka po pazaru ti našla mog. A da, dobro, kod ja ne mogu sad Alena da smola ove iste sekunde, nego ja sam poštena pa neću. Ja imam mog Benjamina. A ti sedljanko jedna, slušaj me, dobro, ti mene još nisi upoznala. Znaš ti ko je meni babo? Znaš ti gde ja živim? Znaš ti bre, znaš ti či ja sam ja? Mi bre ne znamo šta ćemo od para, bre, si ti normalna bre. Jadna i bedna si. Hajde, hajde, objasni mi. Aha, dobro. Sve ti verujem. Slušaj, znači, ja ako čujem da se ona stavila, pa izađem u čaršiju, pa te sretnem negde, ti ne znaš. Znači, subhano, ti ne znaš, ti laha mi ne znaš. Ti stvarno ne znaš. Ja ne znam. Ja ne znam šta ću ti uradit. Tebe mjesec dana će da bude sramota u čaršiju da izađeš, je li ti jasno to? Je li ti jasno? E, dobro, dobro, važi. Ovo nije zadnji put da te zovem, samo da znaš. Seljanko. Ovaj moj ljero, on misli, ja ništa ne vidim. Još mi kaže, a da to mi je svoj, da s majkine strane. On misli, ja sam hadalj, e. Kaže, imam lažni profil, imam sve, vidim, bre. To je jedan seljak, bedni. A nije uvek bio takav, tako mi bok. Kad smo tek počeli da se zabavljamo, znate vi kako je on bio romantičan, kao one filmove, kao ono 3 metra iznad neba, znate vi kakav je on bio, a da onam glumac ravani, pa kakve on iznenađenja meni priređevo, s takve rula, vi ljudi, vi ne znate. Znate kako smo se upoznali? Znate li? Pa ne znate, slušaj. Izašla u čaršiju prošle godine, baš u ovo vrijeme, ovako, Ramazan, bio gužva, subhanala, to izašla sve što hoda. Znači, izašla deca, žene s kolicima izašle, stranci došli, ono leto, ono 45 stepeni, znači to je bio haos. Ja izašla s 3 drugarice, znači nas 4 šetamo ovuda, onom stranom gdje svi šetaju, znaš. Onom stranom gdje svi šetaju tamo, niko ne šetao s one druge strane, nego ovamo kod pečurke svi. I mi
šetamo, nuda, ja ovako isto baš zategla, znaš. I ona me jedna gurne. Ja udarim njega, mene sramot, ja sam ovako podigao glavu, kad on prelep. Prelep, e, zalizo se, crne pantalone, bela košulja, bele cipele, crn sat, znači ono kosa ovako, ono ko neimarno obšišo se. Stakvirla, ja sam ogledala, ne smijem ništa da kažem, ja, nekako ja, ja mu sam rekao, izvinjela, hati, oni me gurnuše ovo kužva, znaš pa, kaže on, a da nema veze. Ovo je sudbina, kaže on. A da ja sam mislim, nije sudbina, nego gužva, lati, kako sudbina. Ali, znaš, rekao, pa, ja sam ono nasmio, znaš. Kaže on, imaš prelepe oči. Kaže, vidim nešto u tvojim očima. Rekao, su pala da mi nije što upala, a mi puni. Što upala nešto u oko. On se samo nasmio. I ja, de, i ja te noći, ja ne prestajem da razmišljam o njemu, dan, noć. Ja rekao, ko je onaj dečko, kakav je, ja se zaljubila. I ja naravno, rekao, da nije neki seljak, strah me vidim, nisam ga nikad ranije videla. Rekao, živi možda neđe gore, džede su dan za seljaka. I ja ono, rekao, sad ću ja moju majku da pitam, znaš. I ja rekao, odmah kod majke, rekao, majko, tako i tako, videla sam jednog momka, znaš li ko je. Kaže, a od koji ja je? Rekao, ne znam, Allaha, mislim, znam, se zove Benjamin, ima crnu kosu i vozi Audi. To je jedino što sam znala. Kaže ona, eha, da, ljubaži, kaže, to ti je Omerovice, rahmetli iz Luga, ono, kaže, došli iz Stuttgarta, kaže, ovo sad za praznike, to mu rade on. Kaže, a, to ti je dobar mamak, nago iz fine porodice, ovo, ono. Rekao, znači, ono, nije problem, kaže, kakav problem, subhano, ono, samo, hajde, ono, naš, da te udamo. Ja se obradovala, čiji majka da, znači, dobar je. I mi počnemo da izlazimo svaku noć, diskoteke, kopalnik, što zna, znači golija, a dađe nismo išli, znači su hvala, ono pali BMW, a pere ga, mi ti upičimo ga, znači to je bilo has. I ništa, tako sve lijepo ide. A sad, muško ka muško, nebitno da li je Stuttgart, iz Tutina, iz Pazara, to je sve isto. To ti posle u fursati, pa se ufura, pa zategne, pa ja ovo, pa ja ono. On to bi hajao, znaš, mene da šeta po čaši ovo svom drugom, kao naš, ono. Ne može to, ne može. A evo, čist primjer, prošle godine kakva je to romansa bila. Znači, baš u ovo vrijeme, ja se skockam od glave do pete. Znači, Jelena Karleuša mi nije bila rav. Ja se skockam, zovnem ga, srce, idemo za pitice. Ja i on u Audija, uću u kovac, pravac, gore se svi poređali, ovako mi izlazimo, on je ovako. Najlepši smo bili, mi stanemo onda u red, ovo ono, niko nije smio da nas pogleda, znači bili smo najjači, dok smo se vole. A brate, ne mogu ni ja više to da trpim, to prošle godine i ovako i onako. I, naš, sad još čujem za tu devojku, i naš, no, neću meni da se čaršije smije, naš, sad ću da ga zovnem da mu kaže. Halo, Benko, gde si? Hajde. A šta ćeš tamo? Hajde, objasni. Slušaj, zvala sam da ti kažem, ne mogu da izađem noćas. Pa, zvala nas hala na iftar, snaha se porodila. Ne mogu. Pa ne možeš ti da dođeš, zato što babu još nisam rekla da idemo. Pa kaza, znaš kada ću da mu kažem, kad ti izbrišeš onu seljanku iz prijatelja. Ako je u seljanku, jel, ti tu imaš nešto mnogo nekih seljanki, pa više ne znaš koja je ko ja, jel? E onda, ako ne znaš, lijepo deaktiviraj Facebook, ko što sam ja morala zbog tebe. Slušaj, ipak zbog velike naše ljubavi i zbog onog tvog au, kakva ti je frizura nova. Znači, ali nebitno to, nebitno. Ne mogu stvarno više ovako, ti mene praviš budalom, ti misliš da ja ništa ne vidim. Ja, brate, više, a i onako samo živimo daleko, samo dolaziš leti, ja i tad samo srijedom i subotom do 11 mogu da izađem i ne ide ovako, ne možemo ni da se provodimo ko ostali. Ne mogu više ovako, znaš. Ti mislim, meni to stvarno ponižavajuće, bredi se, meni smije čaršija, a još znaš, sećaš se prošle godine, za prvi maj kad u Grčku nisi htjela da me povedeš, nego kažeš, sedi kući, ni jedna devojka ne ide. Pa mene majka povede na vaš rodelimeđe. Snimila me regionalna tamo
Cijela čaršija me dizala bre na cirkus i preko toga sam ti priješla zato što te mnogo volim, a ti meni tako, ne mogu stvarno više. I prošle godine, brate, oprostila sam ti kad sam ti videla ono sa Sanelom na Twister. Ti misliš ja to nisam videla, jel? I preko svega sam priješla tu, aha. Jeste, aha. Aha, ja, ti mene voliš, aha, sve. Dobro, ništa, ne mogu više ovako, stvarno, znači, mnogo sam povređena, ja sam duševno oštećena. Ne mogu, znači, znaš ti bre, koliko mene momaka juri, ti misliš ja ne mogu drugog da nađem, jok Nemca, nego znaš koga, Portorikanca. Ti misliš ja ne mogu, jel? Mnogo si ti, brate, mnogo si ufursatio, znaš, ništa, ovo mora da se prekine, stavi slobodno na Facebook da si single. Znam i meni je teško, ali šta ću? Eto. Ćao. Sad ću Zinada napravim Facebook i da stavim sam single. Svašta. A da, nemojte vi da se sekirate, sad će on mene da zovne. Ja o njemu radim svake nedelje ovako. I on posle mene zovne i kaže, Eša, ci, sad ću ja dođem da uzmem, oprao sam kola, idemo u oksu da riješimo sve te probleme. I ono, kao, da neću, znaš, ono, sve mislim, sad ću onda zove, sad ćeš da vidiš, sad se čekamo samo. Možda mu se sprazila baterija. Možda nema kredita. Ova je promocija, možda, vi ste tako. Sad ću ja njega da zovnem. Nego nemam ni ja. I lepi da nemaš ti. I hvala, baš si sladak. Opaj. Si slatka, Maja. Hvala. Si baš slatka. Halo, Benny. Zovem te sa sestrinog telefona. E, slušaj. Opaj. A da odkazali nam iftar, nije se snaha porodila lažna uzbuna. Opaj. Šta kažeš? Ne znam, Allaha mi. Pa ne znam da li stvarno vredi da idemo, mislim, ne znam. Ne znam, stvarno, i dalje sam povređena, mnogo. A gde bi ti to da idemo? U oks? Pa hajde vidim imam li šta da obučem. Oprosi, kole, jel? Pa dobro, hajde dođi za jedno pola sata ovdje kod bazena da me uzmeš. Hajde. Eto, sad će onda dođe breda, pa ja znam, pa ona kad nas vidi, da ću ja njoj. Nego, eto, to je to, on će sada dođe, da me uzme, odoh malo da se sredim. To je to, hvala vam. Sad će moj druga Alen da dođe da mi spriča za ovu njegovu devojku, ona jedna, neću sad da se žama, Ramazan je. Možda, ako me vidite sutra za pitice, kad odemo, pravite se da nisam ništa rekla.